Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i bit će vaš domaćin sve do podneva. Moram da vam kažem ako veselo u našem studiju. Pa nije baš rano jutro, ne mogu kažem od ranog jutra, iako se to obično tako kaže, ali u svakom slučaju imam fenomenalne goste i u prvom segmentu i u drugom segmentu naše emisije. Ono što vi treba da uradite jeste da nam se javite na broj telefona 011-265-0485 koji je otvoren za sve vaše pozive, za svaka vaša pitanja, kritike, bilo da su pozitivne, bilo da su negativne, kao što rekoh, sve do podneva. Pa je sad vreme da vam predstavim moje raspoložene goste za danas. Najavljamo jednu predstavu koja pre svega ima dobru poruku. Sa mnom danas Nataša Aksentijević, glumica, sa moje leve strane Katarina Korša, takođe glumica, i Predrag Damjanović. Dobro jutro. Keba, dobro jutro. I dobrodošli. Gledam se sami da uoče. Dobro te slično. Ko će da objasni što se mi ovako smijemo sada? Pa evo, ja ću vam pravo, iskreno kako je počela. Da, iskreno. Ti si rekla da Katarina liči na Severinu. Jeste. Ona se obradovala, počela plaći od sreće. Ja sam onda zaključio da ja ličim na Kebu i da ne kažem ostaj ništa za Natašu. Za početak, otkad ćemo do kraja emisije. Nataša? Pa ne, ja sam se izjasnila da mogu da prođem kao Zorica Marković. Mislim da je sada publici itekako jasno, da se gledalacima, zašto smeh u studiju. Zašto se smemo, ali dobro. Kako generalno, jeste raspoloženi od ranog jutra ili ste onako mrzovoljni? Je ovo vama rano, kasno? Jeste li ovo vreme na predstavama, probama? Ne, na probama. Da. Pa u suštini sve to tako ima neke segmente u životu, etape. Da pre 10 godina bi ovo prilično bilo normalno, s tim da smo na akademiji bili od jutra do mraka, a onda smo željni tog spavanja, jedva čekamo da se naspavamo, a onda to nekako prođe, a onda dođu deca. Tako da 10 sati tekako nije rano i često se desi da u 7 ujutru razmišljam se kad već sam budna i pijem prvu jutarnju kafu, koga sada zovem kada niko od mojih nema decu. Oni svi spavaju i onda tako nađem nekog koji ima i onda se čujemo. Tako da ovo 10 sati, sve je obavljeno. Ovo je vreme popodnevne dremke. Sve je obavljeno. Deca u vrtiću, mi na posao, tako da je ovo neki, da kažemo, ustaljeni režim, navikli smo. Zorice. Zorice, kažu Zorice. Da, kako? To su tezgi. Ne, pa mi noću radimo. Teško je kafana noću. Ne, šalim na stranu. Meni je ovo sad isto onako već dan odmako. Ja ustajem rano, ali što kaže Katarina, sve se to promenilo u onim nekim tinejdžerskim danima i to dok smo bili studirali i bili mladi. Nismo ni sad nešto stari, nego dok smo bili u godinama kada se izlazilo. Onda nekako se računa da se u ovo vrijeme negde vraćaš kući. Što ja sad uopšte ne mogu da razumem kako ti ljudi mogu da izdrže toliko dugo u klubu. A sada je već ovo dan uveliko počeo, možemo i da se smijemo i sve, nismo mrzovani. Znaš kako mene gledalci kad ja kažem dobro jutro u 10:30, oni, dobar dan. Ukore me, kako je jutro sad? Peđa? Pa ja ustajem rano, ali strašno besan baš. I sreće, pošto treniram svaki dan, ne znam da li se to vidi, oni znaju, ne znam da li se jutro nećeš. Ne, sad sam na stranu, stvarno, ustajem rano i ja, ali odem često na taj trening i kako god da se osjećam to jutro, posle treninga se svakako osjećam mnogo bolje i dan mi počne, mogu posle da izdržim i podnesem šta god, da li su to ovakve neke koleginice, takvi neki projekti ili neki. On nas jako teško podnosi, a već godinama radi s nama, tako da. Tako da, ako je preživeo, znači da je sve u redu. Koja je teži za saradnju? Budi iskreno. Ajde iskreno. Ajde, lepo reci. Ajde, sad crno na belo. 1 protiv 3 žene, pazi, nije ti lako. Kako protiv 3? Ja sam sudija. A ona je sudija, onda protiv 2. Pa najlepše mi je s tobom da sarađujem. Ovog jutra. Pomogla si mi da. Pa ne, nisu uopšte teški za saradnju, zabavljamo se. Korša je malo problematičan lik. Inače. Šalim se, ne, nemam uopšte problem. Svi se jako dobro slažemo u ovoj ekipi, u ovoj predstavi, tako da ne bih sad mogao da izdvojim neko ko pravi probleme, neko ko je za prijaviti ga ovako na televiziji. To je malo i nezahvalno pitanje, kao s kime teško zarađivati, a kod ćeš sad da mi kaži ime i prezime. Koja ti je omiljena uloga? Dakle, koja vam je do sada omiljena uloga, obzirom na to da ste se ostvarili ovako u mnogim ulogama? Ne, to pitanje nervira, to me zanima.
Pa to je kao isto to kad pitaš nekog koja mu je slikara, koja mu je omiljena slika i onda stvarno kada mi krenu s tim odgovorima, sve su to kao moja neka deca. Ne znam sad da li mi je omiljena neka uloga, dobro, a više onako gledam to omiljena ekipa za saradnju, pa da li sam tu ulogu napravila s nekim kad mi je bilo zabavno dok sam to radila ili možda da mi se svidi neka uloga, ali da su stvarno i reditelj i producent i cela ekipa bili jako neprijatni ili nekako ne na mom energetskom nivou, pa mi se onda to uopšte ni ne sviđa. Tako da, ne znam, možda bih ja uvek izdvojim tu filmsku ulogu Sofije iz života i smrti porno bande s Peđom. To prvo zato što je to bilo pre 10 i više godina, zato što smo bili mladi, zato što smo se lepo zezali, zato što smo imali sjajnog reditelja i zato što je to bio onako jedan film vrlo šokantan, mislim i danas, a ne pre 10 godina. I onda na sve to mi dođu neke sve lepe uspomene i to negde mi je omiljena uloga. Ovako, pozorište i to, možda sve da vidimo koji je, gde je honorar, pa da odlučimo koja je omiljena uloga. Isto pitanje. Ja imam svoju omiljenu ulogu, ali to se nekako samo namestilo. I upravo je možda sad ovo što je sada dok je Nataša govorila, možda tu zapravo jeste tajna toga. To je uloga Cindy, Total Novi Talas, tineđerska serija koju smo kao jedna fantastična mlada ekipa radili odmah nakon akademije. I to je baš lepo zaživelo. Iz te serije izrastao i film Zduhač, znači Avantura. Ali ja sam tu Cindy toliko zavolela i toliko sam je branila da sam išla protiv svih. Ja sam negde borila se da to bude, to je ta osoba i ja sam počela da razmišljam kao ona na snimanjima. Nije mi bilo potrebno ni tekst, niti šta, zato što ona je zapravo igrala jednu, ako bi tako rekli sa današnjom lokalnom sponzorušicu, kao laku ribu, ali u stvari suprotno sve bilo neka pobuda je bila suprotna, koja se na kraju i otkrila, ali onda se ona tako sve nešto pravila, glupa, u stvari je bila jako inteligentna, ili sam je bar ja tako zamislila. I onda mi je ta Cindy bila toliko, toliko draga da, pošto sam dugo i radila na toj ulozi, prvo smo 3-4 mjeseca radili seriju, nakon toga 3 mjeseca film, i možda je ta solidarnost sa tim likom samo duže trajala, pa smo se u tom smislu zavolele. I tako da ta Cindy dan danas mi ostaje kao neki vrh kad kažem što bih voljela da neku novu ulogu radim, baš kao što sam tu Cindy radila. Tako da mi je to i prelepa ekipa, fantastični producenti, fantastični reditelji. Jako lep utisak i početak jednog mladog glumca da se nađe u jednom dobrom projektu i vrlo verovatno upravo to što je Nataša rekla se zbog toga i uvek vraćam za tu Cindy. Mislim da mi je ona bila najbolja. Ja htjela da izbegnem pitanje koja vam je omiljena uloga. Pitala sam da se to pitanje nervira, ali dobih odgovore. Ne, nije ni važno. Ali Peđa nije rekao. Peđa, da, Peđa nema ja nemam omiljenu ulogu, ali troje. Dobro. Nemam omiljenu ulogu, ali ako biramo nešto sad kao pozorište, film, televizija, pijaca, šta znam. Omiljena mi je pijaca. Šalim se. Na prvom mjestu su mi televizija i film, a pozorište mi onako nije baš nešto omiljeno. Ne znam zašto me, pogotovo poslije vreme, strašno brzo da igram u tako nekim predstavama. Evo, ovo mi je dobra predstava koju smo došli, by the way, da ispromovišemo, a nismo još progovorili ništa. Dobro, ima vremena, znate gdje je danas. Gangrena društva, to su mi interesantna uloga, pored toga što je interesantna uloga, ne traje, moja pojava na sceni nije nešto, nekih možda 15-20 minuta. I to mi je nekako lakše, možda mi ne predstavlja problem. Baš me čudi. Dođem, prvo gledam malo kako oni rade, uđem, odradim svoj deo. Ne, Tiša, previše iskren. Previše iskren. Ja tako stav. Šuti ga malo. I u toj fantastičnoj predstavi najviše posle ima Nataša. Nataša, hajde da krenemo priču stvarno o predstavi. Madame Julija, evo mi smo se šalili malo čas kako se svi glumci pripremaju za svoje uloge, ulaze psihološki u taj neki lik i sve. To je sad, tvoja uloga je ovdje prilično nezahvalna za pripremati, ako ćemo tako. Misliš ako se krene iz ličnog iskustva. Tako je, da, to prosto ne može, jel? Ne može, ovo, ja nisam stvarno nikad bila gazdarica bordela i ne poznajem čak nikog ko to jeste da bih mogla da odem pa da budem na njenom mestu. Tako da sam onako, što se kaže, ovo što sam čitala, pričali mi ljudi, pa sam odatle malo napravila tu Madame Julie. Jako interesantno je to što je ona u stvari jedan psiholog koji je zbog nekih životnih okolnosti
odlučila da se bavi tim najstarijim zanatom kako bih se osvetila svojoj rođenoj sestri i roditeljima negde. I onda kod nje dolaze razni klijenti, između ostalog i Peđa. Peđa Kamiondžija. Da. Peđa je u stvari glumac. Glumac koji se predstavlja da je kamiondžija jer hoće nešto da mi sakrije. Mi imamo, ne znam sad da li da to je kamiondžija. Ma slobro, što da ne. Ti si s druge strane stola. Ćao. Dobro. Imamo nas vezuje naša rođena sestra. Moja rođena sestra je njegova supruga. Ona je spona između naša dva lika. Jelica. Nju igra Jovana Camnić koja ovog jutra nije mogla da bude ovde sa nama. Ali je pozdravljamo, naravno. Ona je moja rođena sestra, njegova supruga i on je došao u taj bordel da potraži svoju svastiku. Međutim, nije znao i onda je... Omaklo mu se. Nije znao da si to ti. On je došao, znao je da ona radi. Sestra moja žena je da radi u tom bordelu, ali nije znao baš da će odmah da naleti na tebe. Ona mu je odmah ponudila... Usluge koje je on prihvatio. Pa mislim, on se nećkao u početku, hteo je da odbije, ali... Vi na kraju to je, ja ne znam te rodbinske, svastika. Svastika. A ne znam, nije ja svastika. To je svastika, to je svastika. U svakom slučaju, tamo je, on je hteo da pomogne, on je hteo, nije njemu namera bila da on dođe tu i da bude sa Madame Julijom, da ima neke, šta god, neke razne te činove, nego, pošto je njegova, on ima super skladan brak, ima dobili su dete, ali je nešto njegova žena, Jelica, koju mi je Jovana Camnić, nezadovoljna bila, u stvari on znao da je ona nesrećna i nezadovoljna, zato što zna da njena sestra živi tu u kraju, maltene u istoj ulici, ali nisu se vidjela 20 godina, hteo je da pomogne njoj, zato je ona otišao u bordel. Pa je pomogao sebi. Pa je pomogao, pa ne, pomogao je sebi njoj, vidjet ćemo u drugom delu, verovatno će on njih dve da spoji na kraju. Ali nije to najšokantnije što se desi, znači to je samo jedan početak poseta. Sledeći posetilac bordela je jedan sveštenik. Oni su pogledali predstavu pa odlučili da prave malo neke. Nekako smo shvatili da naprave marketing, nekako baš možda ne iz baš te namere, ali zaista se je pokazalo kao tako da sad novinski članci se pune raznim događajima upravo iz te sfere, tako da ima istine u celoj našoj predstavi. I ta istina, kako ima istine, da. I te istine da zaista postoji jako puno porodica koje imaju loše rodbinske odnose, da se stvarno najbliži ne vide dugo iz nekih razloga i da zapravo cela predstava gangrena društva, kada se kaže gangrena društva, ja bih voljela samo negde da odmah se pomislim da je politička tema. U našoj predstavi nema gram politike, zato što smo mi hteli da negde, to jest i Aleksandra Jelčić koja je i pisala komad i koja je aranžirala, verujem da je negde htela da prikaže da zapravo ta gangrena društva kreće od pojedinca i od svih nas kao samog društva, da tu politika baš i nema veze. Iako kad kažem gangrena društva, to je prvo što nas pitali, to politička kao komedija, super, ali to nije uopšte baš... baš tolika komedija. Mislim, to je smeh prepoznavanja, jako puno smeha zato što ljudi prepoznaju nešto što vide u svojoj okolini, u svom okruženju, u svojoj porodici, ali nakon te predstave ja verujem da svako izađe onako sa malom gorčinom ustima i da se zamisli i zapita, da li je zaista sve do nas. Vrlo intrigantna predstava, upravo ovo što je Nataša rekla, da li se tu pojavljuje pop, da li je to otac deteta, da li je to poslovna žena Danka koju ja igram, ali svi ti odnosi dovode do toga da to je jedan začarani krug i da smo sami zapravo ta gangrena koju možemo da promenimo, a opet s druge strane, ako ne možemo baš da promenimo, možemo bar da razumemo. Kod papa smo stali, pa ćemo onda dole. Ja sam je prekinula, vidiš što si sad vratila? Pa zato što znam što si prekinula. Najaktuelnije. Lepo se ona potrudila sad. Ja sam se baš potrudila da se prekinem. Ja sam se potrudila, svaki trud je isplati, ali ovaj, nažalost, nemoj da se ljutiš. Ništa. Ne znaš kod koga si došla. Dođite 3. aprila, dođite da vidite, nemojte da je slušate sad. Ali svaka čast devojci pomenule naziv predstave, pa sedno 15 minuta, tako da... Ali da moramo da kažemo da se ta predstava igra u Akademiji 28. Čekaj, to je rano, što si sad rekla? Ne, to na kraju. Da, da, kada, dobro, da. Glumci, muzika. Ako treba 2-3 puta da se pojede upad. 3. april. Ajmo sad da kažemo jedno. A ne da ona sad mene prekida zato što sam ja počela da prepričavam predstavu. Dakle, 3. april, 20 časova, Akademija 28. Nećete izaći samo s gorčinom. Gde? U ustima? Gora mu si je u ustima. Nego i sa suzama, zato što ćete plakati od smeha. A, dobro.
Zabavno je, stvarno je zabavno i ovaj, iako je sve tačno ovo što je Katarina rekla, da se vratimo na pop. Otkud pop u bordelu? Otkud pop, stvarno. Došao je ovaj, nekim poslom isto potpuno nevezanim od toga što ti prvo padne na pamet zbog čega si došao u posetu, u bordelu, ali ovaj, i njemu nije ovaj... Ti sad nećeš nama poverovati, ali i on je došao da traži ženu. On je isto došao da traži ženu. Pomogne. Dobro, da. Šta će njegova žena tu? Pa sada, 3. april, Akademija 28. Hoćeš ti doći? 20 časova. Ustanemo ovde malo da ti odigramo. Pa, Peć je dao da već indikacije. Izvolite. Kratak promo, a onda na sceni oni. Šalim se. A ne, stvarno me sad zanima. Zaintrigirali ste me, pa hajde malo tako kako zaintrigirate mene, tako će ti ostale da dođu. Pa, evo, najiskrenije Popadiju je upoznao baš u bordelu, zaljubio se i oformio, da tako kažem, s njom porodicu i sve, ili tako? Pa tako, to je istina. Dobro. To je život. I ona se vratila tako? Pa ona se vratila, da. A on je došao onako najiskrenije da je traži. Uh-huh. On je došao da je vrati zato što oni imaju ljubav i misli da će ljubav pobediti ovaj, sve, kao što se dešava uglavnom u životu onih koji su ozbiljni optimisti. Kako u mom slučaju to nije tako. Uh-huh. Ovaj, ne, šalim na stranu. Došao je da je potraži, međutim, isto je naleteo na tu Madame Juliju koju ja igram. Ja ne znam da li ja na toj sceni imam 40 kila manje, da li sam tolika zavodnica ili šta. Ali svi nalete. Ali svi nalete nekako niko na mene. Niko. Niko me ne odbije. A dobro, ne tražiš ti neke pare, nešto? Pa ti da, to iz ljubavi. Ne, ja to, ono to. I Madame Julija to sve naplati, kod nje se zna tarifa. Uh-huh. Ovaj, i jedino što ne naplati svom... ovaj, suprugu koji se na kraju pojavljuje. E sad, ko je taj suprug i šta on radi, to stvarno ne mogu da prepričam, to morate doći da vidite. Meni ali možemo bar da kažemo zapred. Koga igra. Ne, ne, Ivan ne. Ivanov je ovaj, psiholog također, znači deo ekipe koga nismo pomenuli, Ivan Ivanov, Jovana Cavnić i... Nemanja Živković se zove Nemanja taj Nemanja Živković nam je pop ostao, ja vidiš da tog popa nešto sve izbjegam, šalim se, ne, stvarno nije. Pa i nije da nisu se izbjegavali. Jel da, ali eto, upravo to, ali vidite, da, ovaj, zaista život uvek, ovo je pop uvek za su nam... Ovo je stvarno odličan pop, ja kao kažem iskustva sa scene. Ne, ali zaista, eto, često smo čuli kada smo i studirali, kada smo počeli se bavimo ovim poslom, a, to što život izrežira ni jedan ovaj, reditelj ne može ni ti... Pani ovaj, Aleksandra Elčić. Pani Aleksandra, tako da su nas novine apsolutno demantovale odmah ovaj, oko premijere, oko svega, kad smo pomislili da li je to možda, da li će to neko možda shvati ovako ili onako, iako je to... A onda smo videli šta se sve piše po novinama, tako da je, to je ta režija, ništa ne može nas iznenati. Otkud je ta poslovna žena Danka u bordelu? Nisam ja u bordelu. A nisi, ti si ispred. 3. april 28. Akademija 28. Gde je Danka? Gde je Danka, saznaćete. Danka je samo jedan predstavnik jedne od tipova koji zapravo jesu gangrena društva. Tako da ona nema veze sa bordelom, ali ima veze sa psihologom kod koga dolazi i to je taj odnos savremenih žena koje su često osuđivane od strane nekih patrijarhalnih odnosa ranije, zašto već ti u 30. nemaš decu, zašto ovo, zašto ono, samo karijera. Čujemo to dosta danas i ne samo od iz kuća raznoraznih, nego zaista to je i ovaj, postalo tako da žena koja se nije skrasila u nekim godinama, nešto nije u redu sa njom, a onda tu dolazimo na neko... Ovaj, ko ti je to rekao, molite? Da, tako pričaju. Nešto što imam 30 godina, pa radit će... E pa to, ali to je... Da, to jeste znači će pitanje zašto šetaš psa, ne dete i slične stvari. Ne, mačke su uglavnom u tim situacijom. Ali ovaj, to je baš negde, ovaj, Danka je predstavnica, da kažemo, ovaj, tog tipa ljudi koja ima neku ambiciju, koja ima želju, koja smatra da može promeniti i odnose i ljude i svet, ali kao pojedinac zapravo ne može, ali da niko te ljude ne pita da li postoji neki razlozi, neki drugi problemi, nešto što, nego sve je tako malo
ovlaš sve nekako kao i svi se bave tuđim životom, a zapravo ne svojim, a onda shvatimo da i Danka možda je deo toga. Ali sve ovo što mi sada pričamo deluje poprilično ozbiljno, jer suština jeste ozbiljna, zato što nije pojenta... Ali mi to uopšte pojenta... tako nismo izrežirali. Ne. Da, moramo da te, da te prekinemo. Toliko te lepo slušaš. Prosto poželim da igram u toj predstavi o kojoj ti pričaš. Ali upravo to, zato što nije poenta danas doći u pozorište i samo se smejati i pričati ne znam šta i kao izađeš posle nemaš nikakvu poentu. Mi smo ovu jako važnu temu u životu napravili kroz takvu komediju, kroz nešto što je vrlo blisko narodu, što je životno i što će zaista publika se smeje sve vreme, ali smeje se ne iz razloga što mi pravimo neku sprdnju i neku lošu komediju, nego je ovo baš moment prepoznavanja, smeh prepoznavanja, tu se posle prepričava, mi smo čuli komentare nakon i premijere, kad mi vidimo da oni prepričavaju segmente koje su se dogodile na sceni, pa kao, jao, stvarno, to jeste tako i to je taj smeh, to nije vulgaran smeh, to je ovo što pričamo o bordelu, tu nema vulgarnosti, nema one lake komedije kad kažu pa važno na sceni opsovati, pa se svi smeju. Ovdje nema psovki u suštini, sve je nešto što je vrlo jasno, tačno, urnebesno smešno, ali smešno zato što svi to proživljavamo. I onda to su odnosi ko, gde, šta, kako, poprilično laka forma, ali ono što je jako važno i smatram da jeste važno za jedan dobar dramski komad, da posle toga ima neku poruku i pouku, a to je ovo što sada mi negde pričamo, da svako može biti, može promeniti nešto. Kako znate da je predstava bila dobra, bila uspešna? Što ste se uzbiljili vas dvoje? Pa ne, razmišljam, pa mi je vas malo onako sad tebi da kažemo privatno, da nikom, znači malo psujemo Nate, jel, našim scenama. I da, nije to uopšte tako što kad ovo Katarina je sve izbjeti. Malo, jeste, ali to toliko se smeju ljudi da... Da, i ne, ništa, mi nismo uopšte imali ideju da, koliko sam ja razumela, sad možda je i koji drugoj predstavi, ja ne sam ima, mi nismo imali ideju nešto da opteretimo. Mi smo imali ideju da napravimo pozorište gde će ljudi doći dobro da se provedu. Sad, pošto taj tekst je napisan tako da je mogu i potpuno drugačije da se izrežira, ali on nije tako izrežiran, znači tu nema nikakve poruke o kojoj mi moramo da nešto mislimo, da nešto se bavimo tako time. Tako to dođe prosto samo po sebi, da, posle da, svega, tako da, je. To dođe. Znači, već, nije, na primjer, vidjet ćemo kako ćemo 3. aprila da igramo. Pa da! Dobro. Si rekao da je 3. aprila? 3. aprila u 20 časova, Akademije 28. Stvarno ću dođem pogledam predstavu. A posle ovoga mislim da ćeš stvarno morati, da bi ti išta bilo jasno. E, već je meni poprilično jasno, samo da vidim taj psiholog, recimo njega ste, preko njega ste oko prešli potpuno. U što je on? I prešli smo preko jedne jako lepe uloge mame, Dijelice, Oda Popa, Jovane Camnić, to je na savremena mama i to su sve priče koje kada čujete, već vam je smešno zato što imate nekog, imate jednu mamu u kući, imate mamu u komšinicu, imate u parku i to su savremeni problemi, to je standardni problemi savremenih mama i zaista ne možete, da, to je nešto što je urnebesno smešno samo po sebi, a onda pogotovo kad je igra takva i kada taj neko dođe kod psihologa i kad otvori sve karte, zaista bude nešto. I ono što je važno, da nakon takve pogledane predstave, svako mami negde bude lakše, zna da nije sama u tome i da zapravo to svi tako funkcionišu. I naravno kroz neku lepu atmosferu smeha, pozitivne energije i nigde mi tu ništa. Malo smo mi ušli u priču pa me gledaju njih dvoje kao da smo radili neku crnu hroniku, a to nije crna hronika, naprotiv, to je zaista razmišljam, ko igra mamu, imamo mamu u predstavu. Jovan Camić. Dakle, predstava za mlade mame, popove i... Tako je. Znači, mi ćemo napuniti ovako. Madama, bordela razni. Vidiš, to ne bi bilo loše da Napravite neki slogan tako da bude... Pa sad, da. Ali zaista bi bilo zanimljivo da nam dođe neko iz bordela na neki sud, da li to tako izglede, je li to? Pa poziv otvore. Ne, ja znam, bio ti nikad nisam. Vi stvarno nikad nisam. Ajde, stvarno, ajde, ajde, to samo zato što smo na televiziji. Da li sam bila u bordelu? Da. Ne, pa mislim, koliko puta si bila tako? Ne, ja bih voljela da dobijemo sud od njih, znaš, kad dođe neko pa kaže, kao, znaš, dođu mame i kažu za Jovanu, to je baš tako, odlično je, baš sam se prepoznala, našla sam se. Kamionđe dođu ili koji je glumci? Da li će? Kako vozi mali. Je vama uvijek ovako zabavno, jel to je na samoj sceni ili tad stvarno treba se koncentrišete pa da se ne zmejete ovako jedni drugima i sve ostalo? To je teško. Ok, znam ko dobro radi svoj posao, pretpostavljam da... Ne, zavisno od ekipe. Da, zavisno od ekipe. Ponekad kad... Ko te zove?
kad... Ne, ne, ništa. Ništa. Banka traži pare. Ovaj, to, brat me pita gde sam. Evo, ne smo prvi. Ovaj, to je potpuno u zavisnosti s kim igraš. Naprimjer, ja mogu sve da, ovaj, na sve sam spremna i mogu stvarno normalno da se fokusiram. I bavim se onim čime treba da se bavim, osim kad radim sa Peđom. Zato što su to uvek neka neočekivana i razna iznenađenja. Pogotovo što mi tako, eto, imamo tu neku... Buket sveće. Imamo ovaj, tu neku ovaj, čudnu, da li je to karma ili sudbina, šta god da je. Stalno, bez obzira što ovako smo potpuno neskladan par privatno, ovaj, što sam ja mnogo velika žena, a on jedan onako prosječan muškarac. Da ne kažeš mali. Nije baš što bi ne kamio, da ne kažemo keba. Da ne kažemo keba, bez obzira što u oku trenira, ništa on to nije posebno nabildovan. Ovaj, stalno igramo neke partnere ljubavne i onda je to malo tako i smešno. I, ovaj, i onda kad krenemo da se šalimo na to, stvarno je neizdrživo. Ne možda budeš u fokusu koliko god hoćeš, ali ne vredi. Ali meni je to... Ja mnogo više volim takve saradnike i kolege nego one koji se po PS-u drže. Malo, malo nije loše, pogotovo ako dugo igrate predstavu, bude onako sve malo monotono, malo dosadno, znate. I onda kad imate nekog kolegu na sceni koji vas iznenadi, to vas prosto skroz osveži i probudi. Probudi, da. Ja, ima neprijatnih iznenađenja? Ima i toga. Pa uvek je tu sufler da za neprijatna iznenađenja kad neko zaboravi tekst iz ovih ili onih razloga pomogne i šapne mu. Pa nema na samoj predstavi. Možda se desi pre predstave ili posle predstave. Ako se pobijemo ili nešto. Simbolično. Pa dobro. Pa dobro, ako mogu u skupštini, što ne dobro mi u pozorištu. Tako je. Tučete se, jel? Nismo ličenje, vas dve tučete ili... Pa, ja se da klonim nje. Pa šta mislite, što Korša ima ovakvu frizuru jutros? A što nadaš što ima mašnu, da ne više to zanima. Pa zato što se zove jutarnja kafica. Jest, uz jutarnju kafu. Uz jutarnju kafu. Piše, da. I znači uz jutarnju kafu se nosi... Jeste, plava mašna, kafa, ne, zašto bismo sad bili na primjer... U zlatoj jakni. Uz jutarnju kafu. Pa ja tako pijem jutarnju kafu. Znači, moramo da ispratimo sve modele. Znači, ima onih žena, one papučice s macama, pa sad ja ne mogu ovdje u bademantilu da budem, ali pa ja asociram recimo na njih. Ti si one žene domaćice. Ja, znači, Peđa, ja ću biti domaćica. Peđa. Probaj jednu emisiju u bademantilu. Da vidiš na radi rating. Da vidiš kako kida. Ne, mogu gostima eventualno da predložim ovako. Pa to kao... Ponećemo sljedeći put. Dobijemo dress code i ponesite svoje papuče. Za svaki slučaj. Peđa, koji si ti tip? Kako ti jutarnja kafa? Ovako, predstavi mi privatno. Onako privatno mi je jasno. Ne, pa rekao sam već, stvarno ne, ustajem rano. Što je, mislim, zbog dece i tako dalje, škole, vrtići, stvari, ne, sad su svi u školi. Ne idu više. Prošlo vreme. Ali si macar. Kad me pitaju u onim ustanovama, kao kad su vam rođene deca, ja se često zamislim. Imam neki problem izgleda s pamćenjem. Što primeš tako ozbiljno. Ne, razmišljam da li ti je to od treninga ili... Zato ja ne treniram, sve pamtim odlično. Što se šalite sa tim trenizima u vezi? Šta je? Pa evo, možda da pitate Natašu. Nataša? Pa zato što ja već godinama izbegavam da počnem da treniram. Sve od ponedeljka ću i nikad. I onda mi on ide na živce zato što je redovan i stalno vežba. I čak sam je uvukao u jednom trenutku, mada sam je odveo na struje. Evo i. I njoj se to svidjelo, bilo je dosta dobrih rezultata, ali ona odustala, ne znam šta te više prevukla. Pa si odustala? Da, pa ne znam, nešto mi je bilo naporno tomu. Neka gurmanska frižica bila mi je interesantija. Dobro, šalu na stranu, evo da se vratimo na priču o vašem poslu i u onome što je važno danas da napomenemo, osim da je to 3. aprila 20:00 Akademiji 28. Bravo. Ali možemo da poklonimo ovaj dve karte. Stvarno? Gledalcima, da. E, sad mora da se jave. 011-265-0485. Dakle, jedan gledalac koji se bude javio, ali mora da nam kaže šta mu se najviše dopalo. To sam sad ovako smislila. Bravo, nije bio plan. Od svega ovoga, recimo šta mu je tu najintrigantnije, zašto bi volio da pogleda predstavu, uključe se u naš program, eto, dve karte za 3. april, 20:00. A može sve to da kaže i režiji da se uopšte ne pušte. Ne, ne može. Svog trenutne aktualne situacije, pa i po novinama. Što? Šalim se. Ne, pa naravno.
Peđa. On već je Ljiljana Popa, znaš kao. Pa verovatno, ja na to tipujem. Da, evo, dakle, rekli smo to, ali Peđa, voli bi da samo se osvrnemo i na ono što radiš pored ovoga, to je ta sinhronizacija crtača, ja sam malo da uozbiljimo priču. Pričala sam sa jednim glumcem, Milan se zove, koji takođe to radi, onda sam ga ispitala sve, tako da sam u tematici, znam tačno o čemu se radi. E, super, pucaj. Pa, zanima me prvo, koliko je teško da, obzirom na to da ta snimanja traju 2-3 dana, jel tako? Bioskopskih crtača, da. Na to mislim. Koliko je teško prvi put i drugi put zaista da potrefiš identičan glas koji nije tvoj? Hajde, sad razumem da... Da uđeš u ulogu, ali da... Sad, mislim, ukoliko sad vi zaboravite glas koji je odobren i koji su na castingu odobrili, uvijek je to nas da vas podsjeti, da, kako to... A koliko je to teško, pa ja sad ne znam, meni u principu, ja sad, evo, ove 10. godine kako se bavim konstantno sinhronizacijom, ne svakodnevno, ali često se dešava da i svaki dan, da sam svaki dan u studiju. I jedno mi je, i kad me god neko pita, ja kažem, to je super lako, ali tako, mislim, i vi znate, vas dve bile ste u studiju, to je u principu prilično lako. Međutim, dosta ljudi, odnosno glumaca, ne može u principu to da radi. Ja se čak sećam, jedna mi je koleginica, moja kad su je pitali kako je raditi, ona se bavila malo tim poslom, više ne, to je strašno teško. Morate da radite 4 posla u isto vreme, morate da gledate, morate da sedite, morate da čitate tekst, morate da slušate, morate ne znam nija šta. U principu, ona je u pravu i dosta stvari vi morate u isto vreme da radite. Ali valjda kad to volite ili kad vam ide, nije to tako teško, zabavno je. Tu ste sami u studiju, nema gomile, nema ljudi koji vam, ne znam ja šta, objašnjavaju kako šta treba se radi, kreirate taj lik sami ili najčešće to mora da bude po originalu koje čujete. Tako da, zabavno je. Razlika između bioskopskih i ovih crtača na televiziji, odnosno i igranog programa, je zato što se za bioskop radi malo ozbiljnije, vraćaju se, prosto mora da bude što verodostojnije tom originalu. Znači, to je neka razlika, inače... Sve je prilično isto. Jesi li za ovih 10 godina bio nekada ženska uloga? Jesam u, sad ću sjetim po jedan popularan crtač prošle godine u bioskopu, Sing. Dobro. Sing, tu sam bio ženska uloga. Kako to zvuči? Ajde malo, mislim ne moraš baš nju, ali... Pa ne, ne znam kako ona zvuči, ali... Alo, gospodine Kroker! Naprimjer, da. Dobro, simpatično. Kako je ona zvučala. Jer biste vas dvije to volele, mogle? Evo, to Peđa je rekao zaista najispravniju stvar. Nije svaka šolja čaja baš za svakoga, ali valja se negde na vreme upoznati sa sobom i znati šta znaš da radiš, šta ne. Sve se da naučiti, pogotovo nakon akademije. Svi manje više to možemo raditi. Nekome prosto to legne, neko se mnogo trudi oko toga. Ja verujem da Peđa, pošto se znamo i dugo i znam kako to radi, on to radi iz rukava. Prosto to znači da si dobar za to. Kada nešto ne daješ se preterano u smislu da se mučiš, da izađeš iz studija, dobro sam završio, nego da to radiš stvarno sa nekom lakoćom i to znači da si baš za to. Ja nisam se puno susretala sa sinhronizacijama, nešto sam ja to u startu izbjegavala, negde sam ja verovala da ja to, da moja transformacija glasa nije tako, da ima toliki širok spektar, ali onda sam pokušala nekoliko navrata pa su mi rekli pa možeš ti to, u suštini to se sve da raditi, samo je stvar toga koliko ti s kakvom lakoćom to radiš. A kad radiš nešto s lakoćom, da to voliš, da ti to, i onda to tako završiš i budeš Peđa, što je super, on je fantastičan u tome, zaista. Imamo nekoliko naših glumaca, naših kolega koji rade, da kažemo, većinu crtanih filmova koji naši klinci gledaju i to rade odlično. Oni koji to ne rade baš s takvom lakoćom, verujem da bi kroz neko vreme došli do toga da i oni bi možda to zavolili. Svakako je to mnogo lep posao, zanimljivo, interesantno je, drugačije je nešto, ali i tekako to kažu, pa dobro, to ne mora da radi glumac, i tekako mora. To je govorna radnja, to je gluma koja je utoliko teža, s tim da nemamo facijalnu ekspresiju, da se to ne vidi na taj način i da to sve to treba negde kroz glas nekog tamo lika koji iskakuće preneti detetu tu emociju i sve. Tako je to poprilično teško, bez obzira kada to kažu, ma dobro, to dečice taći, kao, znaš, to tako malo u prvu ruku deluje da je to lako, ali zaista meni je jako zanimljivo, ali prosto nisam imala nešto pretrano prilike da radim to puno, ali svakako bih morala... Ne, Peđa, devojka malo. Ne želim. Ne želim. Ne, zajedimo nekako telefonske veze, ne čekaju gledaci, žale mi se kad čekaju dugo. Dobro jutro.
Dobar dan. Što sam rekla? Dobar dan. Gorica ovde sa Karaburmem. E, poštovanje Gorice. Ni moje ništa manje. Sve vas volim, počeo od tebe, naravno, kao voditeljke. I koja, jer umetnost je i birati goste. I to je velika umetnost. Inače, ja živim za umetnost. Sve vas pozdravljam, sve vas obožavam. Gospođo, brate, najviše na svetu. I mogu da budem besna i ako odgledam Čađevu Mehanu i čovek kaže, gospođo, brate, ne može niko da me iznervira tog dana. Znači, može da ode i Kosovo, ko što je otišlo, možda ode, ma šta god hoće, možda ode. Mogu da kažem, živim danas, samo sutra više ne živiš, ne moram da živim, ali danas sam sreća jer sam čula, gospođo, brate. Dakle, Peđa je rešenje za sve naše probleme. Ali, čini to da kažemo kao on niko. E pa, gospođo, brate, po crveneću ako ne prestane. Pa, dovoljno crveni, šta ti radim, tako ti je sudbina, to si provalio prvi u Beogradu i to ti to, mislim, svako... Nije mi loša sudbina, da. Prema tome, umetnost ima, vidiš i malo medve, ali nemaš razloga, treba da budeš srećen, po meni, sad možem, svako ima svoje mišljenje, naravno. Jer mi smo inače poznati kao nacija, kada nešto vredi, mi crvenimo. Treba da crvenimo kada uradimo nešto loše. Kako političari me posrvene majke ti, pa njima bi svima rekla, gospođo, brate, jer oni jesu čast malim izuzetima, naravno. Oni su zaista, gospođo, brate, svi, i muški, i ženski, pa se tu izmešava, a oni me crvene. Mislim, crvenila je znak stida, ali tako? Ali nemaš razloga da se stidiš, jer si genijalac. A ove dve dame, Gorice, pa molim vas. Dame da ne pričam. Pa nemojte, kako samo Peđu palite. Ne gledam od kako gospođa do gospođa brate, ona je radila i još negdje da tenka emisiju. Nemam ništa protiv ove devojke, ona to solidno radi, ali kako je radila devojka ili gospođa, pošto ja znam da ima dete, znači da je gospođa i da je udata, ona mi je bila kao član porodice, dok je ona vodila tu emisiju, tako da i što ne bih gledala zbog raznorazne ciganije, bilo tu svega svačega, zna i ona sama najbolje jer je to radila, da sam gledala zbog nje. Znači, ako neku emisiju gledate zbog jedne ili dve osobe, onda ta emisija je jako uspela. Ne, onda je ta osoba uspela. Tako da vas sve pozdravljam, sve volim, fenomenalni ste i nastavite samo dalje, ali nemojte da crvenite jer nemate razloga, treba da budete srećni i ponosni što imate takve talente. Gorice? Recite. Ne znam da li ste me čuli, ja sam rekla da dobit ćete karte ako mi kažete šta vam se najviše zaintrigiralo u čitavoj ovoj priči o predstavi, ne znam da ste nas pratili od početka ili niste. Pa nisam od samog početka, jer sam ja kuvala sebi kako, naravno, i onda normalno dok odam dok ulje tu prođe, ali zaintrigiralo mi je prvo smeh, jer ovoj državi i ovim ljudima treba smeh. Dobro. Pošto im je svega preko glave, i smeh je neophodan, a za mene je zaista smeh lep. Dobro, hvala vam. Ko želi smeh, dakle, šta smo rekli? 3. april, Akademija 28 u 20 časova i te kako ćete se nasmijati. Hvala vam. Hvala vam na svim komplimentima. Eto, Gorica otiše dve karte. Pa dobro, baš vam se žena ishvalila. Jeste, Boga. Lepo. Ma za Goricu ide 10 karte. To ste Gorici dve. Eto, ali stalna je gledateljka, pa ne mogu da joj sad zamerim što mi nije konkretno odgovorila na pitanje. Ja vas toliko ishvalila stvarno da... Da, stvarno šteta da još ne da. Da, koliko god žena karta. Obzirom na to da znam i knjigu kada je poklonimo, ona uvek redovno dođe po sve to što treba, tako da nije ono, znaš, jave se pa ne dođe. Da, znam. Pretpostavljam. Pa hoću da čujem oko komentara, ako da vas hvale. Vas stvarno to kao sramota ili... Pa meni jeste, eto, zato ja ne bih sad nešto ni da mnogo pričam. Sad ćemo namjerno da pričam. Ja ću onda izaći isto. Neću po crvenim. Drago mi je, naravno, ali... Čekaj, još ne prođe. Pa ne, drago mi je, jeste neprijatno mi je, drago mi je što mi se dopada to što radim, ali ne znam kako da odreagujem kada me neko toliko hvali, eto, i ostavite me sad na miru. Svi gledamo u Peđu.
Hajde sad za napad. Ti si čula ovakve komentare, pretpostavljam. I ja sam ih čula, ne ti. Da, pa ništa, ja stvarno sam, drago mi je. Mislim, stvarno bih bila luda, neko bih imala dijagnozu. Ako ti neko kaže da si bolji od nekog drugog, da ti kaže, joj, nemoj, molim. Ne. Znači, stvarno, ili si nešto išešen. Publiku. Da, da, ja ne. Ja sam išešen. Pa ne, dobro, da, mislim sad. Na, no, nije ta situacija. Kad te upoređuju, tako, naravno da ti je drago da budeš bolji od nekog drugog, to je valjda normalno kod nas ljudi. Uh-huh. Ovaj mislim da je to zdravo razmišljanje. Tako da se lepo osetim i volim tako kad mi ljudi prilaze s nekom dobrom energijom. Samo zbog toga što uzimam tu dobru energiju. Uh-huh. Nisam nešto da sam ljubitelj sad baš komplimenata, isto tako ko Peđa, ne znam da odreagujem u trenutku, ali ako mi pruže to ljubav i neku dobru emociju, to negdje zalepiš za sebe. Pa da, narastiš. Da, Katarina, evo tebe da pitam, obzirom to da smo krenuli s onim kliše pitanjima na koje vi ne odgovarate standardno, pa onda mogu, da postavim još jedno takvo. Obzirom, zanima me, kako stvarno izboriti se danas sa sujetom? Evo, stvarno mnogo lepih mladih glumica, novinara, što i da kažem sada je više akademija nego što ih je nekada bilo, mnogo veća konkurencija posla. Mm-hmm. Tu i tamo, nema. E sad, kako se izdvojiti, biti drugačiji, a da ne pravite neke ekstremne ustupke u vašem poslu? Da. Da tebi jeste, samo ozbiljna da. Pitanja danas. A generalno se meni ima, zato sam na početku rekla da se meni ima teško, zato što sam ja njima mama, ja uvek tu negde uzem, uozbiljavam stvar, da odim u red, a onda balans. Skupljam. Yes. Zato se na početku emisije peče i sme, zato sam selijek nadgledam i sad kažem, smiri se, ukori, tako, šalim se. Ali dobro, to jeste zaista pitanje na koje je poprilično odgovor individualan. Mm. Tu da igra sa sujetom, igra sa problemom nemanja posla, ali to postoji svugde. I ako si bankar, i ako si doktor, i ako si vozač, šta god. Ali negde u našem poslu je ona samo tako vidljiva za sve i izražajnija je to, jer nama je ovo što je gospođa zvala i što je pohvalila, to je potvrda našeg posla. A kada negdje u nekoj firmi radiš, nego to ti dobiješ, ispunio si bonus, super i to. Dakle, svako čeka svoju satisfakciju. Uh-huh. I potvrdu da je uradio posao dobro. Ako smatrate da ste dobri i kvalitetni u nečemu, očekujete i tu potvrdu, ali kod nas je samo toliko teže kako doći do toga da dobijem mogućnost da dobijem potvrdu, a to je to nalaženje posla, dobijanje uloga, što na televiziji, što u pozorištu, filmu, šta god. Nažalost, mi se nakon akademije jako brzo susretnemo sa tim da je sve manje castinga, sve manje načina se dobije neka uloga, pa onda kažu, setim se nekoga onako. Mm-hmm. Pa tako se nekad i dobijaju uloge na sreću i u prolazu i u kafiću. A onda shvatiš da ne može baš uvek sreće da bude na tvojoj strani, da moraš da se pomučiš i da shvatiš kako da napraviš sebe ispunjenim i zadovoljnim i da u nekim kasnijim godinama ne budeš ogorčen glumac koji mrzi sve oko sebe zato što neko radi, a ti ne radiš, a ti smatraš da si mnogo bolji od nekog drugog. I onda sam ja našla rešenje za sebe. Dobro. Da bih učinila sebe srećnom i da zaista imam neki smisao, da to ne bude samo tražiti nešto što je nedostupno. Ja sam prosto svoju energiju i bazu usmerila na porodicu i našla sam svoju bazu i neki svoj mir i svoju satisfakciju i u trenucima kada nije bilo tog posla i svega, nekako nisam sedela i čekala da to dođe, a dotle gorela u sebi. Mm-hmm. Od ljubomore, sujete i da me izjeda to što nemam neku mogućnost. Prosto tu svoju energiju mladalačku sam prebacila u nešto što je danas moja baza i moja osnova, to jeste ta porodica. I onda sve ovo što dođe nekako je kao ono šlag na tortu ili kao jagodica na taj šlag. I kao, jao, super, igram ulogu i onda to radite što volite. A nažalost, gluma zaista je najbolja ako je hobi. Ako je to posao koji je za egzistenciju najvažniji, onda prosto tu je malo drži ne daj. Ali u Srbiji, da. Mada mislim da tako nije baš i preko je tako, samo što si, kada dođe do uloge, si više plaćeni nego što si ovdje. Ovdje je ista borba za ulogu, ali prosto, tako da smatram da svako, ne samo glumac, nego bilo koji čovjek, mlad čovjek koji ima neku želju, ambiciju za život i dalje da uspe, ako vidi da prosto ne ide na jednu stranu, usmjerite energiju nečim što vas ispunjava i što vas čini srećnim, tako da nakon toga
nisam morala da dobijem više ni jednu ulogu ako sam ja našla sebi dobru alternaciju toga šta je to što bi mene činilo srećno. Pa eto sad ne znam, ostavila bih to otvoreno pitanje, udala sam se za glumca, tako da u tom smislu nisam jedna od onih kao bogata sam se udala pa sada me briga. Naprotiv, moj suprug je moj Klasić i onda smo mi zajedno ovako kroz život to sve gurali, ali smo našli to nešto šta je osnova i onda možemo da uživamo u svim predstavama. Ne znate zašto to pitam? Nikada mi neće biti jasno kako tako neki, pa i naši čuveni reditelji od toliko glumaca, zaista kvalitetnih i mlađih i srednje generacije i starijih, oni odu u neku školu i naprave casting i onda iznedri se neka nova glumica koja dobije jednu epizodnu ulogu i nakon toga slovi za glumicu ispod njenog imena u emisijama i gde već stoji glumica. Meni bude krivo tako nepravda, iako nema veze s mojim poslom. Ne znam kako vi gledate na to. U smislu da izabere na Turščika neko? Da, da, koji nema veze za glumom. Razne pevačice, pa ja sam igrala u seriji sa pevačicama. I onda to ima, mi, što kažeš, ljudi smo od krvi mesa, naravno da to negde... Naravno, tamo mučio. Ali, da. Pa vrlo jednostavno, pevačice sad zovu te izuzetno popularne pevačice, zovu zbog prodaje da bi prodali, zato što su one trenutno i njihov posao najpopularniji, jel tako, ta muzika. I onda im je to siguran znak da će prodati, mislim siguran, ništa nije sigurno, ali siguran znak da će prodati, da će film videti i da će doći zbog... A i kad smo već malo pre sinhronizacije spominjali, često možete i u crtanim filmima u bioskopu da u glavnoj ulozi nađete neku pevačicu. Poznatu ličnost, samo da bude. Ne poznat, ne, okej, u redu mi je za kolege, ali poznate neke ličnosti u smislu pevačice ili tako nešto koje... A nije uloga pevačka, nego su je samo doveli zbog imena. Ali ja i dalje tvrdim i cenim i tako od sebi to opravdavam, to uvek ide na uštrb kvaliteta. Jer ja da mogu da budem hirurg, to je na šta će mi škola, daj da vas operišem, ko bi mi dao da ga operišem? Zato i postoji akademija, postoji fakultet, mi smo školovani ljudi za neke stvari, ali kao... Ali dobro, može da nas sve komercijala je čudo. Ne sviđa ti se ova priča o komercijalizaciji? Pa ne, mislim da je to legitimno pravo svakog producenta da smisli način kako će nešto da unovči ili da ne unovči i zašto je zvao nekog i nije zvao nekog. Mislim da je to stvarno, to što je ona pomenula, Katarina, hirurgije, da je ovo presmešno, ova naša zanimanja, da li ćemo se mi tu sad malo slikati danas, sutra, preko sutra, još 6 godina, još svaki dan, da li ćemo biti jako popularni ili malo, da li su naše uloge velike, mislim, nažalost smo izgubili tog nekog glumca našeg koji je bio meni najveći, Nebojša Glogovac, koji je stvarno, pa da kažemo, sad nam nešto fali. A ovo ostalo, to možda se igra i ovako i onako, ovaj što operiše srce, moramo da se posvetimo njemu, što produžava život i da se priča o tim ljudima i šta, kakve oni stvari rade, koliko su oni za to plaćeni. A mi sad, da li ću ja da igram i pored mene ova što pravi koncert u areni, da li će da sinhronizuje crtani, pa nek sinhronizuje, mislim. Od nas niko nije umro. Da, niko nije. Pa stvarno, niko od nas niti može da umre, niti može nešto da mu se desi sa životom. Mislim da se nasmije 3. aprila. 3. aprila. Mislim da nije to toliko važno. Nemam taj problem. Ako je neki reditelj, to je ono što je negde bilo i kad smo upisivali tu akademiju, pa je to nama bilo strašno važno i bili smo stravično šokirani kad nam je neko objasnio da mi ne idemo na ispite gde ćemo rešavati matematičku jednačinu, pa je rezultat tačan ili netačan. Ja mogu izuzetno da se svidim nekom reditelju koji mene vide u toj svojoj ulozi, a nekom mogu da budem katastrofa i da me nikad ne pozove. I to je njihovo legitimno pravo, jer to je sve neki lični osjećaj. Zato ima i ovih i onih i svi su tu i sve je lepo. Sve je u redu. Pa da. Mislim, okej mi je to. Ako neko misli da neka mala devojčica ili devojka iz neke škole, glumačke ili ne glumačke, drvno-prerađivačke, koje god, je odgovara za tu ulogu i da ispod njenog imena piše glumica, pa nek piše. Mislim, i piše ispod raznih imena, ono premijer i ne znam nije. Svašta piše svuda. E, i to si upa. Možda si lepo rekla to. Pa, mislim, da. Pa, nije, mislim, i na Tarabi piše, pa... Piše svašta. Pa i na autobusu piše Vlasta, pa ne leti. Pa ne leti, eto, pa bi se među ostalog. Da, evo kako, imate neke posebne pripreme sad pred, imali ste premijeru, ali sad pred ovaj treći, osim što idete na probe, jel postoji neka posebna sad kao pre nego što izađete na scenu, ne znam, ovako i onako ili... Rituali? Rituali, baš pre izlaska na scenu, ne, imali smo na premijeri, sad ćemo da vidimo, nemamo... Takve ste imali rituali? Pa one klasične. Ne znam što. Oho! Svi za jednog, jedan za sve. Dobro. Pa ne, svako ima svoj verovatno ritual
u okviru svoje glave, ko zna šta je smislio. I svojih drugara. I svojih drugara, zavisi koliko ih ima, da li na ovom ramenu. Ali ne, imamo probe, pripreme u smislu, prođemo tekst, to je najbitnije, da se dobro zna tekst, rituale. Nemamo, nismo baš, ne glubi, ja volim da izađem kao s čistim rukama i to na scenu. Pa dobro, i to je ritual, da. Neko sujever je kao, i uglavnom je to to, nema nikakvih sad posebnih priprema, pa mislim, imamo mi iskustva. Ja pred predstavu 3 dana ne volim da se tuširam. To mi je strašno to. Jer onda ne bude uspešna predstava ako se istuširam to. Igram često, igram svaka 3 dana. Svaka 3 dana. Pa vi sad vidite, dragi gledalci, kako je ovdje. Kako je usudio. Kako je meni dok igram s njim. Ili kako je Nataši, da. Ali nemojte se brinete, u Akademiji 28 ima air condition, 3. aprila u 20 časova će biti air condition. Svetlano pali. Inače ne radi. Dobro. Je li važan prostor u kom igrate? Ili nije važan? Pa meni lično nije važan prostor u kom igramo. Mi smo negde fokusirani jedni na druge na... Jedino drugi na sceni, pa da sam sve narekla. Svetom silom, svetom sili, kako se neče kada. Tako da, nama je suštinski, svakom glumcu definitivno, bez obzira koliko smo mi fokusirani na sceni, važna nam je publika, važan je taj feedback. Mi kad vidimo da smo prebacili rampu, što bi se reklo, da ono što smo hteli da, kada na taj način komuniciramo s publikom, oni nam daju negde podstrek da je to dobro i to je negde, tako mogu biti različite predstave. Kada su male sale i kada ima manje ljudi u publici, nekako je njima možda neprijatno da reaguju zato što prosto manje ljudi, a kad se opuste, onda to dobije se tako na, da kažem, na širini, bude prosto ta komunikacija između nas i publike mnogo bolja. Kada su velike sale, to odmah nekako krene reakcije, odmah kreću smehovi, kreću prve na neka mesta i ono što najviše volimo je kada ljudi reaguje na neka mesta koje uopšte nismo očekivali. Na koje mi negde podrazumevamo kao, pa dobro, to bi tu, a onda tu krenu da se smeju, da aplaudiraju, onda se mi kao, vidi ovo, tek onda i mi negde čujemo to, tako da to je jedino što može uticati na nas na sceni. A prostor kao prostor, mislim, u smislu scene, mi smo tu fokusirani jedine na druge. Dobro, meni akademija je prijatna, baš onako intimno nekako i baš mi jeste za predstavu onako da sednem i nekako ove veće, ne osjećam se baš nešto. Tu je udobno. Spektakularno. Lepo mi je klub, može kafica da se popije, se pojede i pre i posle predstave. Sve ste obezbedili, samo treba ljudi da dođe. Sve ste obezbedili, nadam se da će ovo vreme poslužiti, ali u suštini nam ovo vreme ide u korist, jer gde ćete zaista 3. uveče, ako je napolju loše vreme? 3. uveče u 20 časova. U 20 časova, nećete sigurno izlaziti i šetati korzom, ali zaista pozivamo... Moram da ti kažem, bit će lepo vreme 3. Ali uveče najavljuju pred 20 časova neku kišu, pa svi se nekako sklonite u Akademiju 28. Da, u toliko lakše. Ali zaista ova gospođa što si javila i što rekla, smeha treba našoj publici, to jeste zaista tako, zato što znamo, mi suštinski zato i pravimo ovakve predstave. Mi smo se okupili kao jedna ekipa, mi nismo članovi pozorišta, dakle ovde nije neki red, to jest neki upravnik je došao i rekao radi se novi komad, pa da, nego smo se mi onako sa velikim entuzijazmom i negde željom da upravo ovo radimo iz hobija. Kada nešto radite iz hobija, onda je to sa velikom dozom uživanja i onda to uživanje prebacimo na tu publiku i onda zaista to bude tog smeha i bude opuštajuće i zaista ovo se sad malo šalimo sve vreme, ali mislim da bi zaista bilo vredno pogledati ovu predstavu i da će biti svakako zanimljivo. Dobro, kroz humor i šalo se uglavnom najbolje poruke prenesu u ovom slučaju da treba se dođu 3. aprila u Akademiju 2. Jeste li ikada intenzivnije izreklamirali neku predstavu? Sve je počelo od toga što nismo uopće na početku rekli nikako se zove predstava. Dobro, pa ne, sve što je spontano, tako je, mislim, jutarnja kafa se valjda pije spontano. Ili bismo mogli... Nego kaži ti meni gde si ti 3. aprila u 20 časova. Hajde, hajde. U Madlenijanu. Ne. Šalim se kada je... Tamo je kiša i tamo nema ništa to večer. To večer, da. U Zemunu pada kiša, a vama je malo bolje vreme. Dobro, hvala vam zaista mnogo što ste odvojili vreme. Imate neku poruku za kraj? Pa imamo, naravno. Dakle, pozivamo sve gledalce da dođu 3. aprila u Akademiju 28 u 20 časova. Hoćemo da kažemo ko igra u predstavu, to nismo rekli. E, da, ajde, onako ovo sad konkretne stvari. Ajde, kako se zove? Ko će? I dakle, igraju Ivan Ivanov, Katarina Korša, Nataša Miljuš-Aksentijević. Ma samo se Aksentijević prezivam već godinama. Znam, ali meni u telefonu još stoji Miljuš. Ne, tako voli da me, nevojačka. Jovana Cavnić.
Jelovac, ajde da ne skratimo. Nemanja Živković i ja. Ja se zovem Peđa Damjanović. A predstav se zove Gangrena društva. Gangrena društva, nema veze s politikom, dakle, mnogo dobrog smeha, dobre... Da li producenta smeha? Dobre vibracije, tako je. Jesu važni producenti ili... Ne, u ovom slučaju, mislim, ne moramo zato što... Rediteljka i pisac Aleksandra Elčić, ona nas je tu negde i okupila i ovo je neko njeno remedel. Ja sam vas okupila, šta ti? Peđa nas je okupila. Pesma nas je održala. Hvala što ste bili moji gosti, zaista ja sam zvarno uživala, je prošlo 55 minuta, pa mogu reći nikad brže. Ja sam mislila da si nas ti skratila kao u ovi kao... Hoćeš nešto za kraj, neki pesmu, nešto? Recitacija, imitacija, improvizacija, 3-4 sata. Ajde, jedan dan života da ostane meni. Što se stidiš? Ne, pa što da imitiram, ne znam. Pa pevaj lepo Brenu, ja ću biti Miroslav Ilić. Jedan dan života... To je Miroslav Ilić. E, otprilike ovako izgleda i naša predstava. Onda moramo ovo da radim. I to je Miroslav Ilić. Ajde, završi emisiju da ti ja naučim. Da, završavam emisiju, vama mnogo hvala. Evo sad još jednom ovako se vratim. Hvala, tebi. Nas pozvala. Brzo se vraćamo u studiju, pre toga najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Uskoro će mi se pridružiti gospodin Aleksandar Olenik, šef pravnog tima Pokreta slobodnih građana.